da li ste vi ovo uradili? Da li ste vi poslali farbu po muralu? Da. Zašto? Nema, pa nije nikako, nije pitanje zašto, nego zašto nije pre bilo. Zašto pre to nismo uradili. To smatram i svojom greškom i greškom svih ljudi koji se bave aktivizmom. Dobro. Ovaj obraz nije prljav od jutra, ovaj obraz je prljav iz 25 godina i ja ne dopuštam i ljudi sa kojima živim i radim da se od nekoga ko nije heroj, pravi heroj. Heroji su mladi ljudi koji su bili žrtvovani i više ih nema. A Srbija ima dovoljno kroz svoju istoriju heroja koje može da slavi i treba da slavi. I nadam se da ćemo se dozvati pameti i one ljude koji su donosali slavu svetom ove zemlje, da ćemo njih da slavimo. A ovo ne smatram nikakvim specijalnim činom, jedino mi je žao što to nije bilo ranije. Ne plašim se nekih konsekvenci, ako vidim okolo ljude koji su spremni već ovog trenutka da naude, ali to je za mene sve normalno. Jedino što mi nije bilo normalno, to je da ovo ovde stoji. Svako ima prava da crpe, ja ne mogu da mu zabranim, ali tek on meni ne može da zabrani da prekrećem zlo. Kako komentarišete inače sav taj haos koji je nastao i da li vidite rešenje? Pa rekao sam koje je rešenje. Rešenje je da zlo nazovemo zlom, a dobre i plemenite ljude dobrim i plemenitim ljudima. Da dobra dela nazivamo dobrim delima, a ona dela koje su učinila da drugi ljudi pate, da ih tako i opisamo. Vrlo jednostavno rešenje. Ne treba nam neka specijalna pamet i filozofija. Znači, samo promovišimo one stvari koje su dobre, pozitivne i normalne. Opet vam kažem, krivo mi je što to nije urađeno ranije. A nadam se da će tenzije u društvu da se spuste, da se smire. Ne treba nama da se jurimo po ulicama, mi smo dovoljno zla imali za 3 decenije među nama i u samom regionu, tako da ne treba nam, iskreno vam kažem, mnogo, ne treba nam mnogo da skroz nestane, tako da je bolje da se posvetimo sebi i da jesmo srećni smo i da se prestanemo da se jurimo po ulicama. Hvala. Znači, nemamo mi više energije da idemo da jurimo jedne druge ulicama zbog različitog mišljenja, s tim što se ovde ne radi o različitom mišljenju, nego jednoj činjenici da je zlo zlo. Hvala. Hvala.